Vlaško. Gde je Vlaš Plajna sad? Gde je strelka? Ko zna šta oni rade? Gledaj ga coach, gledaj ga coach. Gledaj ga Aca što zna da igra, ja mogu. Bravo Aco! Vidi pa kaj. Ajas! Idemo Bakajac! Odjednom svi znaju da igraju. Gledaj ga Bakajac. Bravo, lepi bre! Pa svi znaju da igraju.